Danas reagujemo na najbolju emisiju na Balkanu. Ma kakav Balkan, ceo svet pre najbolja emisija. Budućnost televizije. Debra, sam mi kaže, ko je ova mlađena prelepa da bođete sam slici? Trenutno sam jako ozleđen, pa možda ne bi imao šanse kod nje, šansona da ne kažem. Tofi je lik koji će sigurno da se prijavi za neki 5 godina u ovu emisiju. Ako ne bude on, ja ću da ga prijavi. Našeg drugog kandidata. Jedva čekam da ga upoznam. Ćao, drugi kandidat. Moje ime je Firki. Dobro, Ćofi, brate, više, moguće da se toliko ložiš na... Dobro, tišim se. Ja se zovem Nenad Jovanović, Smederevske Palanke. Nenad Jovanović, čovek koji je uspeo da mi promeni dan, godinu mi je promenio. Navijam za Zvezdu, a hobi je fudbal. Želim joj svu sreću, i njoj i meni. Čovek je već njoj poželeo sreću, nije ne video. Čovjek je gospodin. Ne, brate, ljudi da ne kažemo. Njega tamo zezaju na TikToku nešto. Čovjek je legenda, legenda. Evo, ovo vam je ljudi, gospođa iz komšiluka. Ona uvijek tu dođe tako da razgleda da vidi. Stvarno, ja ne mogu da verujem, jednom sam stajao na stanici. Isto ovaka žena preko ograde sve vreme gleda. To je alarm, ja to zovem alarmni sistem u komšiluku, brate. Ja sam provodadžija. Drago mi je. Ja sam već znala ko si ti, brate, samo ti ne znaš ko sam ja, brate, ali kao, znaš. Ko si ti, bre, što si ti došla u naše selo onda? To, brate. To je isto ko na priču, brate. Ej, ću sam spasiti devojku Cironi, kako? Pa samo kontrola i čudo. Tu sam. Evo ga, Nenad, radi, uvek radna akcija. Pa, teško je naći, ma to ženju. Planio sam i gulaš, ali... Nema gulaša danas. Ej, ja bloga, ja te odlaću. Ne, gulaš je to presudio, znaš. Šta kamerman radi? Sesta, dođe kad. Kao, čekaj, van fokusa mi je. Daj da ga uhvatim fokus. O, pa ne, ovo je pogrešno. I on ga zoomirao, brate. Zoomirao ga skroz. Ja sam spremao nije za prosim ako treba ovdje. Kad svima vama. Opa, idemo na prvu! To je to, druži. Tako će i Ćofi za 5 godina. Dobro bre, pusti mene na miru, šta je s tobom brate, i ti ženitba brate. Iače, video sam dosta komentara da ljudi za nju pišu razne gluposti, da kažu tipa hvala Bogu što je zaobišla ovu kuću. Ja se iskreno nadam da su u pravu. Ćao, ja sam Nenad. Ja sam Angela. Bravo mi je. I meni. Izvoli se. Angela Merkel, opa. Hvala. Ali nikad mi neće biti jasno zašto devojke se šišaju tu sa strane, brate. Ne kapiram, brate, šta? Da je bude bliži jastok mozgu, šta ne razumijem, brate. Putovali, i odakle ste? Ja sam... Bre, ne možeš, ne rade sa 10 pitanja, brate, instant. Ne, on čovjek hoće odmah na početku da zna na čemu je. Imam svoju agenciju, modna sam kreatorka. Modni kreator. Slušaj, znači odmah, red flag, znaš koji red flag, brate, odmah, znači crvena zastavica se diže, modni dizajner, kreator i ostalo, brate, agencija i to, brate, sve mi jasno, posti šaljem primjere, brate, devojka. Mislim da sam skapirao teksa. Najljepši sport, stoni tenis, to najviše volim. Stoni tenis, ne rade! Kako sad sa futbala na stoni tenis, kako se dolo? Navijam za Zvezdu, a hobi je futbal. Kapiram. A ne reći... Šta ona kapira? Bukvalno je rekao ovo prekoje. A gdje kapira, nije ga ni slušala, brate. Da, bukvalno. U sebi je u fazonu kao, dobra sam 5 soma, brate, lagana sam, brate, aj još malo, brate, aj. Pa ja najviše volim plavuš, to mi je... Tu je kupio 100%. Dobro, ona je fake plava, brate, ona je fake. Evo, zove me mama, čekaj. Šta radiš? Gledam provodadžije. Znaš da prijavljamo Ćofija na provodadžije? Ej, ali. Što? Što? Pa već je mator i hoće da ide tamo. Ko će da ide tamo? Ko bre mator? Zašto? Pa jesi imao nekad neku devojku ili žena? Ne. Čudne su devojke i... Tu je u potpunosti u pravu Ćofi. Znaš koliko njih? Ja znam. Na selo kod mene, ne može da nađe devojke. Znate zašto? Zato što su devojke takve da ne žele. One žele beton, one žele grad. Pa svaka devojka ti isto po zonu. Svaka devojka će iz sela da pobegne za grad, brate. Imaš neke čak i starije koje vole mlađe. Čim krenu da pričaju o drugim devojkama ovako na dejtu? Friend zumba to. Zato što sam modna kreatorka, bivši fotomoda. Naravno. No, hvali se ribo, si dobar. Hajde da kažemo... tužnu životnu priču. Ajde da kažemo ima tužnu životnu priču. Hoće da ti joj stvarno prijavimo za ovu emisiju? Koliko bi to bilo legenda? Beži bre budala jedan. Koliko bi to bilo legenda? Padbice. Treba ti još neko vreme. Bukvalno. A da vozi Porsche i živi u Beogradu, pitao bi je da li bi bilo bukvalno, brate. O koje transakcije? Nastavlja se. Evo je, 3 u 1 kafa. Jel on to prosao po njoj kafu? Mrav, bato. Mravi se uvuku u cveće, ako mi razumiješ. Ja najem za Crvenu zvezdu, tako da.
Ja najviše navijam za djevojke, iskreno rečeno. Nenad, odmah menja priču. Ma ipak ja za žene navijam. Lepe, pametne, zgodne, fine, ljubazne. U bre, to u jednoj devojci ne možda nađeš. Zamisli sad slepo je, brati, kaže kao... Takve kao ti. A za fotomodele? Čopi si čuo! Si čuo ti ovo, brate? Ja sam čuo, brate, ne znam da si ti čuo, brate. Kao, na primjer, ja boostaj mi moj ego. Naravno, se podrazumeva. Kako nemam? Da ne želim da stenjamo ja ti zajedno, naravno. Pa, mogla bi. To je to, Nenade, zna kako treba dejt. Idu na ozbiljne sad stvari. Sad su upoznali, sad idu da spremaju hranu. Boga mi, brate, ova ni dva jaja ne zna da skuva. Mislim da će Nenad ode, kao što smo, teo da kažem, sam raditi sve. A kako planiraš sa svetanirima da pomeramo sto? Nogi mi će ispod ove. Oni sa sve tenirima, sokovima. Nenad je stavio tu sto i onda je rekao puj bre, pa treba se sto da bude tamo. Sad kad ljusnu tenjiri. Sad kad ljusnu na ovu vatru. Jo, glo. To je to, to je to, ajmo. Gle, jaka je, boga mi, ima je, znaš. Na selibama mi je bila top, bre. Pade, pada voda, pada čofi. Tu je, tu je. I... Opa. Oprem, dobro je, odlično. Pa daj nešto ti pomognem, nešto, baram oko mesta. Ja, ovo to se umaza po glavi s ovi. Pa očeš da se čovjek malo, brate. Nešto ne znam. Pa ajde, može. Pa ajde. Jo, brisa se. Neo, famir. Jo, ne, Nenade, ne možeš od... Pa crni, Nenade, kud gareš, o farmerke neš obrat nikad. Ajde, ovako, bo se doneš Anđela, ima jedna pesma. Anđela. Naravno, bravo. Ova! Ime. Ne, ne date! Boga mi minus jedan, ali ajde, nema veze. To je naravno od ribe čorbe, naravno. Pa može? Njega najviše volim, tako da eto. Uuu, sad je spremio pesmu za Anđelu, a ona je Angelina i sad je od riblje čorbe. Sad ne znam kako da se snađe. Pogledaj dom svoje Anđele. Čekaj, a je ovaj hrčak upačen kao efekat? Pa je efekat. Neku devojku bi ovako dobio s ovim. Ajde, skini paučinu. Evo, skinuo je paučinu. Pa skinu, šta je? Skini paučinu s očiju. Skini paučinu s očiju. Neko je pustio od ljudi. Mi potresne. Dobro, malo oporedi samo na trilerima. Ovo sve ostalo okej, okay, možda prođe, brate. Stado, Anđele. Hvala. Da malo i osjetiš i ti. Da malo osjetiš i ti. Znaš šta je tu Nenad misli? Nenad je krenuo u ofanzivu, moram priznati. Znamo sve i svašta, ali da vidim šta ti znaš. Tu si joj lepo rekao. Nemoj da misliš da modne kreatorke koje vole da se sređu nisu. E, pa da se znao, da ti spremim da se sleš palačinke. To je rekla kao, ne, mi modni kreator isto znamo sve, nemoj ti da misliš da smo mi, šta ne znam ti ja, šta glupe možda. Eto vidiš, evo istina. Unbelievable. Ne, hlap, nikako, gojit ću sad na 20. Nikako, bomba ima da postane, bro. To nema hleba, alo bre, si normalno bre, se ugoji bre, evo. Da li njih dvoje idu jedno za drugo? Ma jo, bre, možda je baksuz, brate. Ja mislim da ne idu uopšte i nije problem u njemu, nego u njoj, brate. Mi ti koje je skrnavljenje, usjeva pa neće uzme leba, brate, znam si? Neko, kolika je varijanta, što misliš, ko će pobediti od nas dvojni ljudi sa čoveča? A neka pobedi najbolje. Šta idu na ljuti se čoveče partiju? To nikada nisam radio na prvom dejtu, ćevap. Ja to nikada nisam radio s nekom dejtu. Pa, da ti se sviđa moj ćevap. Pa da probam. Ukusan je, ali ja bi to lepše napravila. Ovo da pobolje da napraviš. Leba se od nje neće najesti. Ne, dok ne odajemljamo. Da smo sami rekao bi ti nešto što nije... Šta što nije? Za drugi. Pa ja to ne bih rekao. Ko je brat, brat. Ljudi, ja sam rođen bez blama, ali ovo je bata, svaka mu čovjek. Respektam čovjeka danas. Pa mi je sve za kameru, naravno. Što to je veze? Pa ima. A više ona hoće, znaš. Kaži mi, znaš. Sa mnom moraš da se naučiš na kamere. Sa mnom moraš da se naučiš na kamere. Druže, modna kreacija, brate, ili filmovi za 24 plus manje od 60 zbog srčke i ostalih stvari, brate, koje mogu se desiti u tom periodu, brate. No. Ok, ona je nama rekla nešto više o sebi, brate. Misli na to ni voditeljka nije znala, brate. Ali čućemo se nas dvoje, brate, provjerimo tu informaciju. E, pušti. Mislim, imaš savjeta sigurno. I predloga. Mola sam kreatorka. Opet smo čuli da je modna kreator. Ako niste čuli prvi, drugi ili treći put, čuli ste sada 82. put da je ona modna kreatorka. Ljudi, ja sam youtuber, Novki je youtuber.
Inače, streamamo Trovo / Čofi, to zapratite obavezno. Aj bre, šta reklame, treba me platiš bre, trebamo nečeg da živi. Ona si izreklamirala 17 puta, ništa nisi rekao. Ili ćeš ti na možda da zaprosiš? Pa ja ću se potrudim. On će nju da zaprosi, Čofi. Na, prvo onda. Gde su ti oči, Nenade, brate, ona uopšte nije za tebe. Nije za selo, nije ni za šta, ona je modna kreatorka. Pazi, ja se ovoj voditeljki verovatno ono sviđam, brate, a ona meni. To ću još onda zadržim za kasnije, brate. Rekla sam ti da sam ja najbolja u svemu. Nije to rekla. Nije to rekla, Čofi. Da, Burez, ona je to rekla. Te, brate, a pogledaj facu. Molim te, gledaj, brate, kako gleda, brate. A taj kiseli osmeh, burazeru moje, brate. Kao, znalo se to da će ja da pomoći. Garantujem ti da ona evo čakava da gajde, brate. Da. Uzele ti pet, soma. Dobro, okej, ne pa. Zar ne treba vatru me dite preko noći? Trebalo bi. Si vidi to nešto u visu? Vidim. Ne. Niko ne gleda uopšte. Ona to ne gleda, ne da traži vatru. To je to, brinemo crvena zvezda, bre! To je od mene iznadženje. Imam još jednu. Da se vam smorio malo. Imam još jedna ženja za tebe, da li možeš da mi sačekaš minut? Naravno. Zatvori oči, ruke na lice, naravno, slobodno. Naravno, naravno. I gledaj tamo kao kući. Ruke na lice, naravno, slobodno i okreni se tamo. Okreni se, otvori oči. U, evo ga. On je prosio. Ali vidiš da se udaš za mene? A, ne. Pre prisutnima. Ne. Sada ću ti još zapisati. Čekaj, stane, ja sam malo sad punio. Pita sad mi još! Gde je uzeo baka Milke cveće, brate, gle? Od one babe na početku, 100%. Pa viš da je skinuo s prozora, brate, ima onu kačetku, brate, viš, gore. Pa te ću ti još zaput. Da li želiš da sam? Ne. Da li želiš? Ne. Ili ne? Ne. Onda uzim, nema raz. Znao sam. Ali vrati nazav, onda, šta je rekao na kraju, znao sam. Ja sam to zamislio ovde na nje. A zašto bi je to bacalo? U nas je običaj da se baci sito dok kreneš leđa. I se leđe da baciš. Ako ostane na krov, ostaneš. Ako ne ostane, ideš kući i to je to. Pa ona će da uzme i da spusti dole, daj vi. I baciš tamo, znači kreneš se, leđimo kao tamo. Okej, okej. I baciš. Ajmo, tri! Ja ovo Aleksandre neću da dajem da baca. Jer meni kuća ima 3 sprata, ona je 1,20 m. Ako dobaci na prvi, bit će to, brate, s obzirom njeno visio. Njoj ću da dam da dobaci na kućicu od kućeta. No, okej, nemaš kuću. Ali jako, možeš jače. Misliš ti da je ona tela ne nada jače? Niša, treći put dok uspeš, što je to? Dobro. Pa imaš mada snage. Pa nema modna kreatorka snage. Pa nema modna kreatorka snage. Modna kreatorka nema snage. Ne rekla modna kreatorka 2 puta jedna rečenica, okej. Kakav je osjećaj? Pa nije loš. Kakav? Znači se sviđa. Šta, ovo bacanje? Pa iskreno ne, ali... Okej, okay, radila sam ali to, čisto tebe da ispoštavam. Ali vidi, znači to će ja ti se čekala da se budeš udavala. U Srbiji, ukoliko se da. Budeš udavala. Jo, kako se budeš udavala u Italiji. Ti to bačaš, recimo. Ma ko će teti da se uda sa njom, ko? Misliš da se oženi sa njom. Kakvi su ovo običaji, šta je ovo? Pitaj, gospodina. Ovako se mlada sito baca na krov. Tako je. Viš, pita ka... Ona je... Bravo, Vodi! Čofi, ona je za tebe! To je to. Čofi, ona je za tebe! Ona je nju u ovom rečenicom, samo slušaj. Ovako se mlada sito baca na krov. Učutala je, Čofi! Pa eto, zaprosio je malo pre, ja sam godila. Što? Pa eto tako. Ajde, vas dvoje... Nije lako odlučiti. U pet soma nije pristalo, da. Te razumeš što je problem? Ajde, vas dvoje časkajte još malo, a ja idem po jedan paketić pa se vraćam. A da li ćemo biti U vesi! Nenad me iznenađuje. Nenad je stvarno legenda najveća, brate. Ne ženi, brate, ovaj lep nego uporan, razumeš? U vezi ne. Ko tako, to si da da kažeš? Ne. Kako odmah, znaš? Znači, Rik se zbunio, nije te to ni da kažeš. U vezi ne. Ne. Pošto si ti odlučila... Nemam sreće, to je to. Pođi putem kapije, čekaj me. Ti čuo Nenada koji kaže nemam sreće? Da kažeš. Nemam sreće u životu. Ovo je bukvalno svaki put kad mene neko pita kako sam. Opet sam htjela da budemo sami jednu noć, po sutra dan da vidimo šta je kako, međutim i to nije htjela. Mislim, ne bi spavao ni to, pričali bi normalno sve to, ali možda se bolje upoznali. Okay. Ali ne znam ovako... Šta je on planirao? Pa šta sam spreman da uradiš? Šta ga bude tražiti, šta ga bude tela? Nemoj Nenade to, brate. Kad nađeš onu pravu, za nju radi ono sve.
Hoćeš ti onda i dalje da sediš i da gubiš nadu ili ćeš da se potrudiš da nađeš ljubav svog života? Nažalost, dižem ruke. Biću sam, živeću sam i umreću sam i to je to. Nijedno drugo ne želim, samo nju želim. Šta samo ovo? Nemoj, ne, nikako. Ne možeš to reći, druže, brate, znači, ovaj dečko je stvarno na mjestu, naš, vidi se, brate, da je da, ono, da, on je legenda, mukica, brate, naš, namučio, brate, kroz život i sve to ostao, brate, bez jedine ljubavi koju imao, to je mu je bila majka, verovatno. Znači, uvek zamislite, brate, da može biti bolje i to je to, brate. Samo tu Anđelu i nijedno više. Ali ona nije! Kaka... Svi neka čuju, komšiluk, svi. Ili je ona, ili me dela. Ili ona, ili me! Ili ovo, ili ta Anđela. Ali to svakako ostaje tebi. Ne, daću njoj. Ili ona, ili ovo. Pa, čekaj, kako on je, znači, odlučio da Anđelu uporedi sa kesom. Pa, realno, brate, posle tri dana oba možeš da baciš, znaš. Pa, vidi, ti budi tu, ja idem još jednom da probam da postavim. Ajde, onda posle kad dođe kod mene pa da vidimo. Da li možda ipak želiš da ostaneš ovde, jer ako ne želiš... A, ja ću da saopštim. Ja sam uručila da sudam za prvog kandidata, makar ga ja sama zaposlim. Ništa, idete. Koliko je bezobrazno. Bam, zinga, lako noć. What the fuck, kako odlazi, gospodin?